Ne mogu ih uhvatiti. Moja, Oski! Bravo! Bravo! Ej, Petre. Dobre. I'm Hogan! Ode bliže tamo!
Ajmo, korner, bravo, dečki, ajmo sada, daj! Vieni igra! Nije ušla. Nije ušla u tebe. Još će nam biti vruće na kraju. A? Šta treba? Imaš tu Ajmo sada! Niko! Imaš je, Niko! Bravo! Ajmo, sviški! Gdje su malo na to? To je kod Gige u šupu. Neki plavi će biti bolji. A? Tak ispalo? Ovo je malo sporije kad... Ajmo žuti, igraj! Ajmo dečki, ajmo dečki! Ajmo igraj malo! Ajmo bjelisti! Ajde! Okreni stranu! Elja, daj okreni stranu! Igraj! Ajde, Luka! Smanji ISO još. Sad je već malo žešće. Smanji ISO na... Evo ti je! Oskare, koja, Oskare! Ajmo Rožara! Ajoj. Borba. Nije.
Mislim da je. Da je pad razočaranja bio, ne bola.
šteta, dobra akcija. Ah, ne mogu ih uhvatiti. To je tenis. Kapitani ovi koji ne znaju s glavom loptu.